El posible próximo episodio. Sí, no, episodio. Prvo ga će izaći live o Nikoli. Znači, malo ćemo listiti na gore. Poraze se u grupu. Znači, tu zostaviti. Tu sam rekao. Tu sam napisao pravilno. Dodaj sam grosto malo, vidim da će to da od... Pogledajte malo. Znači... Znači, ovo vam je najveći mali kit. Opet ću da napišem. Vidim da će neko se javi, Nikola, znači... Probaj sam još nešto da napišeš. Stvarno ti kažem, smiri se. Idu jedan, posjeti kanal, ako dislike i hate ovaj klip. Ovo je od tebe, znači krenuo si prvi. Znači, prije toga mi je stalno s ovo i ajde reši klip. Zaza, pozdrav za svegu. Imaš. Znači, ljudi, nešlađa sam malo. Tužan sam ga, sam seriju neko pao. Loš kraj pa mi potresta to. Znači ljudi, najveći scumbag ikada. Znači niko. Ustavit ću koji. Što vratim u grupu, ja sam se Segom. Sa Segom pobio i ne pričam ovom te vratim u grupu. Nazvam. Čekaj samo da povijem ovo. To je čisto da... Čekaj, ja ću vratiti na kodu. Sad ću samo da zostavim da pređem u glup. I sada nastavimo protiv kratke pauze. Znači, najveći... Znači, što se tiče nečega novog... Planiram da možda dovedem coc. Izbacimo trenutno sa kanala. Vratit ću ga malo nazad. Tako da ljudi ne brinite se, bit ću iz coca nego trenutno. Samo da pećem spiške. Tako. Veliki pozdrav za sve vas ovdje. Ponovno ću reći. Nikola. Ćao. Mi je ono su ljudi u ovom krešu. Samo vidim na koji sam kartu. Ljudi, evo nas ponovno. Imam tu full chest. Imamo da donatamo. Važi. Znači da je ovaj. Gdje su tu? Jao. Da, zaboravio sam za ovo. Ljudi, izvinjam se što nije bio turnir, totalno sam zaboravio. Znači, primite ga. Zastavim ću staviti ovo. Znači, ovo je supplementary quest. Hoću kasnije da radim, sad ću ovdje quest da refresham. Ostravljamo za stream, to je to ljudi što se tiče epizode. Znači ovaj moj malo traje duži klip. 1, 2v2. Ljudi, stvarno mi je žao što ovaj klip malo da izađem. Verovatno pripremam distrek na njega. Ovo će biti... Znači, stvarno mi je izneverio. Sad nek pozdravi YouTube sam. Trivić, o bože, s kojim ja igram ovdje.
zabawa mi. Są tam mi odwody. Dobra, jeszcze mi się mało do prekidam. Nie, meni baka. Żal mi no. Ale. A jeśli na naszej strony. Czy też komentarz? Zaraz jeszcze ma da puszczę. Боже, папа, с другой стороны поздно спугнет. Там уже не достигнет. Значит, багуем и не могу доиграть. Posle 2v2 završavam i imam posle vrati 1v1. Zapiću ovdje. Dobro. Level 11 ne mogu dobro. Idemo ovo. Znači, da li mi je žao što ovaj klip mora da izađe, ali moram. Znači, ovdje mi izlazi bez edita. Trenutno još pravim vlog. Pokušam da bude neći. Nek ti bude dobar bar level. Sekalo, dozepujem da mi zepujem. Ne. Dobro ja, ljudi, maj izlazi bez edita, ne zanima me. Dobro, ja. Ovdje, izlazi. Epizode. Vidimo se nekod na nekih epizode.